Po starom dobrom običaju Vučić jedan požar gasi tako što podmeće drugi. Da bi sve ovo oko Veselina Milića gurnuo u drugi plan, hteo je da inscenira incidente na ovome samitu u Tivtu i spakovo je svoju ekipu, to su uglavnom MMA borci sa različitih strana i ljudi iz kriminala, da kažem, spakovo ih je avion i poslao u Tivat. Francuska je obavestila Crnu Goru o dolasku tog aviona i tih ljudi i zahtevala njihovo vraćanje u Beograd. U Tivtu se nalaze i Ursula von der Leyen, Merz, Giorgia Meloni, Pedro Sanchez, Macron, dakle, možemo reći slobodno vrh evropske politike, ali isto tako i vrh evropskih bezbednosnih službi. Sad, kako je moguće da jedino BIA zna da je Zvicer u Crnoj Gori i da se tamo nalazi i pitanje zašto o tome nisu obavestili Crnu Goru ili bilo koju drugu bezbednosnu službu da bi Zvicer bio uhapšen, naravno iz razloga što to nema nikakve veze sa vezom, to je bacanje prašine u oči i to je još jedan pokušaj da Vučić u očima pre svega njegove publike i njegovog biračkog tela se predstavi kao neko ko je važan, da toga nije bilo njegov boravak u Tivtu bi prošao onako krajnje nezapaženo.